Ne mogu da vjerujem, Čekaj, idem sa tamo. Ništa ti nisam uradio loše, bio sam prema tebi. Pa nisam ja tebi. Maksimalno fair, iskreno. Jesi, neću da se upuštam u odnos neki koji će mi napraviti zlo. Ali već jesi. Ne želim, vidim, sve vidim, sve mi je jasno. Samo sam sebe tješim da nije tako. I svaki put dobijam potvrdu, vidim i mirišem te stvari dobro. Mnogo sam tog... Koje stvari? Neću da te vrijeđam. Slobodno, nemam ne ništa. Ne mogu proti. Više, neću, ne želim. I ovo što sam ti rekao, nisam u tom fazonu. Ja to ne radim. Ne zaslužuješ ti, bez obzira to, tvoje ponašanje, neću uopšte da... Jel Miki tam? Jel Miki tam? Zaspo? A zaspo čovjek. Uspava. Ma cigareta. Ma cigareta. Trebamo upaljač. Odo do Bokije. Evo ga Petrući. Petrući, imaš tu cigaretu? Nemam. Evo ti još. Neću, da uzijete od Bokija. Evo ti cigara, imam. Imam Boki. Imam ja. Daj da upalim. Daj. Neću od tebe da uzmem. Što, brat? Niste dobri više. Hoćeš Winston ili LD? A što to radiš, Anita? Zbog čega? Pa što radiš to? Zbog čega? Pa šta sam ti uradio? Koji želiš? Pa šta sam ti skrivio ja? Koji ćeš cigaru? Šta sam ti skrivio? Ajde pričaj. Zašto se sprdaš sam? Pa ne sprdam se čovječe Bože, ne. Sprdaš se? Ne. Vidi mi to mi ljud govori svi sa strane. Ma oni su ludi. Nisu ludi, oni ti si luda jebute. Ja sam lud. Dobro. Pa ja sam lud i ti si luda. Shvati, nije niko drugi lud. Sve vidim, sve mi je jasno. Koji ćeš biri? Jebote si uvijek. A to je idealno spoj. Ti je lud, ja luda i to je super kad se spoji. Da, ali ti imaš kurvinsko ponašanje. Nema. Imaš, imaš. Ne može sa mnom neko biti i nekog drugog. Ne može to. Da. Ne može. Ali ja to ne... Ne može to, imaš to u sebi usađeno. Nema. Imaš usađeno to u sebi. Imaš, ja sam vidio. Samo nisam sigurna. Pa dobro, možda... Ma šta nisi ti sigurna? Možda tebe... Šta ti nisi sigurna? A dobro, ajde, dajmo primjer. Možda ja tebi namjerno tako isprobavam. Pa kud ćeš više da me isprobaš, vidjela da sam bolesna. Pa ja sam bolesna. Nisi ti bolesna, ti si namazana i kurvinski radiš neke stvari. A nije! Jeste. A nemoj tu da me pričaš kad nije tako. Kako nije jebote, jeste. Pa ne deri se, nemoj da se nerviraš jebote. Viš da sam ja lagana. Polako, sigurno, opušteno. I idemo polako, ajde. Jeste tako. Čekaj da se popnem, bolje te vidim. Jeste. Nerviraš me. I ti mene, majke mi moje, nerviraš me. A to je dobro. I to je emocija. Da, ja nisam ništa porekao što sam rekao. Ali jednostavno više ne... Kako da to objasnim? Pa ne možeš. Nemam ja poverenja u tebe više nikako. Pa nisi nima. Ne, kako da to objasnim? Ne znam kako da to objasnim. Ne znam. Još sa ovim sad ponašanjem. Ako nisu ovo isključali. Pa zato što su spavali tu. Da napravim barikadu ovdje da ne može ući Sveti Petar. Ja mogu. Imam ideju. Koji sam ja budala, jebo me,
jebuo me beogradski život i sve me jebalo. Jebuo ja sve što sam, jebuo ja svaki euro koji sam potrošio na glupost. Slušaj me. Od kad sam i jebuo me cijeli Beograd u šupak. Slušaj me. Da me jebalo sve što ja dolazim opet ovdje i joj Bože. Imam jednu ideju. Ma nema ideje, kako ima jedna, nema. Zna koja ideja može koja? Biti? Da se izjebemo večeras i to friends with benefits. A, ne može tako. E, samo tako može. Samo tako može. E, samo tako, i to nisam ni zato siguran. Ja imam bolju ideju. Kad moram već tako reći. Ja imam bolju. Ovako. Idemo. Legnemo.